Meni baš nije bilo sve jasno. Pa da, zašto gubiš vrijeme, razumiješ? Ali dobro, nebitno. Ja i Andrija se smemo, znači, kad je sinoć, kako se iznervirala, ja njega tešim. A dobro, jesi vidjela, ja sam znala. Sad me je zvao, nisam stigla da nisam mogla da se... Kaži me, Ani, baš, pošto sam vam najviše da družim, kažem ja Ani, rekao, sad sigurno moja drugarica, svi govore, to, pravo. Joj, meni je drago, da, jako. Pazi, one pogačice ne kradiš. Srećno. Da, znamo, Ani. Da, dobro, neka, sve je ovo, sve u redu, samo ti napred. Ja ne sumnju u tebe, ja stvarno nemam nikakve zamarke, baka ima zamarke, stvarno nema da psuješ. Bilo koju reč, koju, ne onu strašnu, znam, ali ona, ali molim te, potrudi, samo to i da se potrudiš da izdržiš do svog cilja, do svog života, da, to ti je najbitnije, da, otkazala sam, prebacila sam te, na malu terasu ćeš da živiš. I slušaj, nemoj molim te nikada da me zoveš telefonom, zato što baka non stop te gleda. I ona je sad najsrećnija, ona je srećnija nego ja. Svaki dan imam izveštaj. Ubiće me onaki, Andrija, da, nije znao da ćeš tako mnogo da mu nedostaješ. Ja, kažem, majke, i nemojte da sumnjate, ne sumnjam, ja rekao, to vaše, to je između, znaš da se ja to ne mešam, nebitno, bitno je da, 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 i ovi su svi pozdrav, da si se smorila, iako mu je bilo krivo, i nemoj da on uđe unutra, i da on, znaš, neće počeo da se nervira, ubiše ga, da. Darko, da, to se, da, ali ovo, ne možemo, da, Darka, i jako se Darka ljuti što i nju ne pozdravljate, ona je menadžerka. Da, da, neka, neka on pozdravi umjesto tebe i Darka i sve ostale, zato što to su moji, stvarno. I zato što oni nekad gledaju, nekad ne gledaju, ono, preću vidjeti Miću. I šta za Andriju, da, ma nešto ne kaže ovo, već ste ti puno, evo sad puno je pozdraviti. Ja sam nešto bila dala neku ružu, ne 101, nego samo jednu od njega, ali nisam mogla da unesem. Da, ne treba 101, treba jedna. Jasno ti, daj da te još zagrebi. I nemoj me zvati, ljubite, mama, samo zovim me. Neće treba, dobro ću. I ovako sam, šta ja znam, ja nemam zamerke. Majke, ja sam oduše, baka, kada je tvoj osmeh, molim te da plačeš kad ti je teško. Ali ono su samo zbog operacije. Da, dobro, znam ja zašto. Znaš zašto. Ma, opušta. I to, znači, psovanje, šta još imam da ti kažem, da zaboriš šta je, da ideš sam. Ja bih volila te, misli, stvarno, Dace, Vanja su ti rekla, da malo, znaš, u toj 2018. budeš malo individua ovo, znaš. I sve je to život i šta, bit ćeš lepše možda nešto u životu. Hoću se u stan pozdraviti sa njih i... Hoću, ne znam da li sam još neko zaboravila. Ovi su iz restorana, da, super. Pa ne, dosadilo me, znaš. Kaži, meni slobodan juče, kaže, i danas. Odrešno sam ti ja došla, ti je sreća odmah u životu. Ne, stvarno, da sad ne spominjemo porodice i komšinice. I, naravno, probajmo što ste nikad ne šminkamo, tako? Da, da, da. Ja sam dobila puno šminke. Da, da. I, rekla, porodice i komšinice su imali jednu ružnu reč za tebe i on je na to reagovao i izjavio. Čije porodice? Iz komšiluka Kockarovih. Kockara su imali jednu ružnu, da. Ružnu, vrlo ružnu naziv za vanbračno dete i ja sam to, to je on čuo. Da, da, dobro, okej, ali on je to čuo i jako je reagovao, znaš, i reagovao je Kristina. Pozdravi ga puno. Ali on, znaš, o problemu je stvarno. Ja vidim ako nešto bude. Pratit ću vas svi. Što ti rinja gućera. Da, da. Da, ne, to opušta. To je ništa. Joj, divno. Gospodje Kockar. Samo da obrnemo nešto na kocka. I tako. Pa ništa ovako novo, ja radim, eto. Idem večeras da slavim se živšću. Da, a oni su ostali produžili sutra. Oni su produžili, da, i pozdravila te Daca puno i puno i Dalibor. Dalibor, bila sam sve tamo, ono, bila sam sve. I, znaš šta, rekla sam i da kupim nešto. Znaš da si mi ovo uzela? Dobro. Znaš da je Daca se svidao onaj kaput? Naravno da sam je iznenadila. Sveća se da si rekla. Pa ti si tijela šulja možda? Nama? Ne. Poslala sam ti šolju za novu godinu. Samo sam to imala. Ja volim. Ja volim. Imamo te budžete. Moja porodica nije u tom pozoru. Pa nije. Pa nije. Pa mi se ne ljutimo ljubavima ništa. Nismo ja
Ani. Dobro. Sam slali pismo zato što si ti čuvaš do njega. Vidjela sam na internetu, sve sam pročitala. Šalim se. Mala. Da. Mala, šta kažeš? Ne znam, nismo se čuli.